E sada, trebali smo u studiju da imamo i jednu kucu sa našom narednom gošćom. Međutim, i kucama je teško po ovom toplom vremenu i one imaju svoje termoregulatore i svakako, dakle, da se bolje osjećaju kada su unutra, te ćemo mi bez te kuce najaviti jedno divno dešavanje koje se tiče kućnih ljubimaca i svih, dakle, onih dragih prijatelja koje držimo u svojim kućama, pa neko drži ptice, neko kuce, mace, neko pak činčile. Šta će se dešavati u Delta Cityju sutra u 15 časova, reći će nam Dragana Pačanin. Dobrodošla. Hvala puno. E sada, dakle, ovo je sad već tradicionalno dešavanje, pet party se zove, a u pitanju je, pa dakle, nekako može se reći poseban praznik za kućne ljubimce. Pa jeste, to se onako, mi smo krenuli sa time prvi put 2010. Tada je bio prvi pet party. I zaista je bio tada veliki odziv. Mi kao organizatori smo bili strašno iznenađeni time, ali definitivno je to nešto što treba vlasnicima kućnih ljubimaca, jer i oni vole da se i prošetaju i da pokažu svoje kućne ljubimce, a posebno što na događajima koje organizujemo su dobrodošli zapravo svi kućni ljubimci, i psi, i mačke, i ptice, i činčile, što si ti rekla. Tako da tu uglavnom svi budu na jedno mesto, svi su na okupu i onda uglavnom nas ljudi pitaju ja, pa kako svi oni zajedno, da li dođe do nekih incidenata. Međutim, evo, nikada se ništa loše nije desilo, na sreću, ali negde i mi vodimo računa o tome. Ali životinje, kada vide da niko tu njih ne ugrožava i da nema nikakvih opasnosti, one se vrlo brzo prepoznaju i celo to druženje zapravo zaista preraste u jednu zabavu. Tako da, evo, od tog prvog pet partija došli smo do ovog petog, koji je Divno, sada pet već, godina, je li tako? da, pet godina organizujemo, i to je sad stvarno preraslo u jednu tradiciju. Ja verujem da će to da se nastavi narednih godina. Šta se dešava u okviru te zabave za kuce Pa, i ostale svaki ljubimce? put organizujemo zapravo taj događaj iz dva dela. Jedan deo se tiče finala izbora za najelegantnijeg kućnog ljubimca, pošto se prvi deo tog izbora odigrava na internetu. Stranice Ljubimci su zakon. Tamo se već mjesec i po dana oni takmiče među sobom ko će da uđe u to finale, i sad pre neki dan smo dobili 10 pasa, 10 maca i 5 malih životinja kao finaliste. Pa ćemo sutra saznati ko će od njih da pobedi, tačnije ko će da bude pobednik u svojim kategorijama. To je prvi deo događaja, a drugi deo događaja je namenjen svim onima koji se ili nisu takmičili u tom izboru ili žele naprosto da se druže ili nisu uspeli da uđu u finale. Tako da taj drugi deo izbora namenjen je svim vlasnicima kućnih ljubimaca i njihovim, naravno, kućnim ljubimcima. To osmislili smo to kao jednu, ajde da kažem, pa nije modna revija, ali više onako jedna prilika da se pokažu i prikažu u svim svojim različitostima, i mislim da je to fenomenalno, zato što svake godine vidimo nove životinje, ali i neke nove rase i neke onako krajnje zanimljive mešance kada su psi i mace u pitanju. Onda Tako oni da samo tako nekako prošetaju, pokažu prošetaju, se. da, žiri ih proceni, oceni, i onda dodeli tih 15 zabavnih, mi ih zovemo zabavne nagrade, ali zapravo su u pitanju titule u zabavnim kategorijama. Tako da biće Cica Zavodnica iz Beograda, ekipa iz kraja, zatim Najkandžica, Najlajavko i slično. Prilagodili smo negde te kategorije različitim vrstama životinja, da naprosto svako ima podjednaku šansu. Da. Kako izgleda atmosfera zapravo na takvom događaju jednom? Pretpostavljam da ljudi koji šetaju okolo stanu, svi se nekako upoznaju, svi su radosni. Je li takva atmosfera? Jeste, atmosfera je uvek krajnje pozitivna. Imam utisak da mnogi koji vole životinje dođu tu da bi se negde napunili tom pozitivnom energijom, jer sa psima i mačkama i ostalim životinjama nikad nije dosadno. Vrlo često smo prisustvovali događajima gde su se ljudi upoznavali i posle zajedno dolazili narednih godina na događaj, tako da verujem da su ostvarena i neka nova prijateljstva na prethodnim pet partijima. Ali ono što je definitivno, to je da, na primjer, posebno psi, oni kada se nađu svi na jednom mjestu, oni se prvo svi izlaju, vide ko je ko tu i odmere negde onako, ošacuju se, odmere snage, i onda nastane jedan miran period, onda se zaista druže. Mi obično pripremimo onako i neke poslastice za njih i vodu, i biće ove godine, naravno, kao i prethodnih godina,
jedan groomer tu koji će da vode računa malo i o njihovom izgledu, da budu eto lepi za izlazak pred tu reviju. Stavljajući im neke mašnice, malo će ih češiti, tako da eto, i taj jedan deo smo dodali da bi bilo naprosto zanimljivo i kućnim ljubimcima, a i vlasnicima. I ono što je definitivno, mi uvek vodimo računa o odgovornom vlasništvu, tako da će biti veterinar naravno prisutan, koji će tu biti na raspolaganju što za savete vlasnicima i za pitanja, ali naravno i da brine o zdravlju kućnih ljubimaca. I samo bih htjela da naglasim da će događaj biti unutra, pošto su nas to mnogi pitali prethodnih dana zbog ovih vrućina. Dakle, bit će unutra u atriumu Delta City, nećemo biti napolju, jer naprosto nestosno je na betonu izdržati 3 sata iz nasa i za životinje. Tako da, eto, bit će unutra sve potpuno besplatno, zabavnog je karaktera i eto, svi su dobrodošli ukoliko se do sada nisu prijavili, iako prijava traje već mjesec dana. Da, ali dobro, neka dođu, neka se prošetaju, neka vide i nauče nešto. Još za kraj razgovora, pitanje je vezano, dakle, za tvoj rad, dosta dugo se baviš ovom temom. Kakav ti je utisak, da li puno Beograđana ima kućne ljubimce? Koji je to? Mislim, sad ne možemo možda reći broj, ali ajde, kao u nekom procentu. Pa ja sam čula neku brojku, sad koliko je ona tačna ili ne, ne znam, ali verujem da je to neki okviran broj, da u Beogradu ima oko 10.000 pasa. Znači ima i drugih kućnih ljubimaca, nažalost ne možemo da znamo tačan broj jer mnogi vlasnici ne žele da čipuju svoje kućne ljubimce, ali ono što je definitivno to je trend povećanja kućnih ljubimaca i nekako mi kad smo krenuli se bavimo celom ovom pričom kroz emisiju, a kasnije kroz sajt i kroz ove događaje, baš se vidi taj pomak kako je bilo, na primjer, pre nekih 10 godina, 7 godina, pa čak i 5 godina, eto kada je bio taj prvi pet partiji, kako je sada. Nekako imam utisak da su ljudi dali i zbog medija, slušala sam tvoj razgovor malo pre o brzini medija i brzini protoka informacija, da li zbog toga su više informisani i više vode računa o svojim životinjama. Tako da sada, u odnosu na ono kako je bilo ranije, mi stalno pričamo o odgovornom vlasništvu i brizi o životinjama. Kako tu stoji situacija? Ali definitivno je da i oni koji ne znaju, koji imaju, na primjer, prvi put životinju, sada se više ne libe da pitaju, nego se raspitaju, saznaju, za razliku od toga kako je bilo ranije, kada su ljudi živjeli zaista na jednom mraku, posebno ovdje gdje nisu ni vakcinisali životinje. I stihijski kupovali ljubimce. Jeste, i stihijski. Meni je najneodgovorniji deo vlasništva izbacivanje životinja, što se, nažalost, i sada dešava. Ali mislim da će takvih ljudi, nažalost, uvijek biti, zato što naprosto ljudi se ne informišu dovoljno koliko će neki pas da izraste, kakve su njegove potrebe. To je ipak živo biće koje ima neke svoje potrebe u hrani, u životnom stilu, što bi se reklo. Ali mislim da to je neki moj savjet svima koji žele da nabave kućnog ljubimca, da se prvenstveno dobro raspitaju kakva je ta životinja, bez obzira da li je pas, mačka ili neka treće životinje u pitanju, pa tek onda da je kupe, a moj savjet je da je svakako usvoje. A tvoje iskustvo vezano za odgovornost vlasnika u pogledu brige o svojim kucama, ukoliko su odlučili da je dalje imaju? Pa, oni koji su odgovorni od početka, oni su to do kraja, zaista. Normalno ne može, ja sam vlasnik psa, pa iako se bavim mojim poslom, naravno ne znam sve. Ali mislim da su ljudi nekako više sad otvoreniji za pitanja, a i da saznaju nešto novo, što mislim da je jako dobro, za razliku toga kako je bilo ranije. Ranije je bilo normalno da se pas hrani ostacima sa stola, sada to naravno više nije. Nekako imam utisak da se malo i promijenila svest kod naših građana oko toga, ali ima još jako puno posla na tom polju, tako da treba još i da se uče, a i da saznaju i da naprosto da se ne stide da pitaju, jer nije sramota ne znati, sramota je praviti se pametan, a da ne znate. Tako, tako. Hvala puno, Dragana, na izdvojenom vremenu. Hvala tebi puno. Dakle, vi sutra, ko ima kuce, mace, ljubimce, ali također i ko ih nema, ko želi da ovakvu ljubav iskusi, idite do Delta City-a 15 časova i sve ćete već tamo svojim emocijama osjetiti.